Poštovane koleginice i kolege, članovi i zamenice članova odbora, narodni poslanici, otvaram 49. sednicu odbora za administrativno-budžetske i mandatno-imunitetska pitanja. Molim vas da utvrdimo kvorum. Sednici prisustuje 9 članova odbora, tako da konstatujem da postoji kvorum potreban za rad i odlučivanje. Saziv za sednicu sa predlogom dnevnog reda i materijal uneti su u sisteme parlamenta, isti možete da pogledate na svojim računarima. Takođe, ovaj materijal vam je juče posle održavanja sednice odbora za spoljne poslove dostavljen u štampanom obliku i u poslaničke grupe. Sednici prisustvuje i gospođa Jana Ljubičić, generalni sekretar Narodne skupštine Republike Srbije, koja će nam dati dodatno obaveštenje u vezi sa predloženim tačkama dnevnog reda. Da li ima predloga za izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda? Ne. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik sa 48. sednice odbora. Imali primedbi na zapisnik? Nema primedbi, molim vas da se izjasnimo o zapisniku. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo bez primedbi usvojili, jednoglasno usvojili zapisnik sa 48. sednice odbora. U međuvremenu su nam se pridružile i kolege Stojković, koleginica Stojković i kolega Saša Maksimović. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, tako da sada imamo 11 članova odbora. Katarina Šušter je zamenik, tako da prva tačka dnevnog reda, razmatranje zaključka odbora za spoljne poslove. Odbor za spoljne poslove je na jučerašnjoj sednici donio zaključak kojim je našem odboru predložio da donese odluku kojim bi se ograničile razmene poseta poslaničkih grupa prijateljstava do kraja kalendarske 2015. godine. Navedeno ograničenje odnosi se na situaciju u kojima Narodna skupština snosi troškove realizacije ovakvih poseta sredstvima iz skupštinskog budžeta. U sistemu elektronskog parlamenta možete pogledati zaključak odbora za spoljne poslove, istraživanje koje su sačinili istraživači zaposleni u biblioteci Narodne skupštine, a koje za temu ima uporednu analizu privremenog ograničenja razmene poseta poslaničkih grupa prijateljstva u parlamentima ukupno 23 države, iz kojeg se može zaključiti da su pojedini parlamenti pribjegavali ovakvim ograničenjima iz finansijskih razloga. U sistemu elektronskog parlamenta takođe možete da vidite i predlog odluke koji je pripremljen na osnovu zaključka odbora za spoljne poslove. Imajući u vidu sveukupnu finansijsku situaciju u našoj zemlji, mere štednje koje se sprovode, kao i da su sredstva skupštinskog budžeta iz kojeg se ovakve posete finansiraju ograničena i u odnosu na prethodnu godinu znatno smanjena, a da prioritet imaju troškovi vezani za održavanje sednica Narodne skupštine i njenih radnih tela, kao i finansiranje stalnih delegacije Narodne skupštine, smatram da je opravdano doneti ovakvu odluku. Pre nego što dam reč gospođi Gojković, ja ću vam reći da sam video ovo uporedno istraživanje. Video sam da u većini parlamenta se međuparlamentarna, odnosno saradnja između poslaničkih grupa prijateljstava maltene svodi na jedan lični nivo i da se finansira iz ličnih sredstava. Gledajući koje su to zemlje, sa kakvim javnim finansijama, odnosno sa kakvim javnim finansijama i u kojem su stanju njihove javne finansije, mislim da je ovakva jedna odluka koju nam je predložio odbor za spoljne poslove, da je materializujemo, odgovornih ljudi. Ona jeste vremenski ograničena na kalendarsku 2015. godinu. Ja se nadam da ćemo sa dobrim rezultatima u oblasti javnih finansija koje su pokazani u prvom kvartalu 2015. godine, da će se takvi dobri pokazatelji nastaviti i u budućnosti i da ćemo mi takva zasad i ovakvom odlukom zatvorena vrata moći da u budućnosti da odškrinemo. To naravno ne znači, jer ne bih želeo da se protumači na jedan drugačiji pogrešan način, da neće postojati grupe prijateljstva i da neće biti saradnje. Naravno da će biti saradnje, naravno da u vremenu elektronske komunikacije, interneta i takvih vidova komunikacije da te grupe prijateljstava mogu da nastave i da žive i da funkcionišu. Naravno, tu su stalni kontakti sa predstavnicima diplomatskog kora tih zemalja. Vi ste svi članovi nekih, a i neke grupe prijateljstava vodite. Siguran sam da je
da se to prijateljstvo održava i na taj način, a voleo bih da u budućnosti imamo priliku da uz dobre privredne aktivnosti, da uz dobre investicije koje će te zemlje imati kod nas, uz nova radna mesta, da ćemo imati i prilike da se i lično upoznajemo i komuniciramo. U svakom slučaju, moj glas je glas za ovakvu odluku. Gospođo Ljubičić, morate da se prijavite samo. Izvolite. Hvala, predsedniče Babiću. Pa, evo, gospodin Babić već ukratko je objasnio o čemu se radi kada se tiče ove tačke dnevnog reda, odnosno ovog zaključka odbora za spoljne poslove o ograničenju razmene posete poslaničkih grupa prijateljstva. Ja sam juče bila na sednici odbora za spoljne poslove i predložila sam da odbor za spoljne poslove donese zaključak koji će uputiti vama administrativnom odboru da vi odlučite o tome. S obzirom da su sredstva koja se odnose na putovanja poslanika restriktivna u ovoj godini, 2015. S obzirom da znamo kakva je finansijska situacija u državi, vi to najbolje znate kao administrativni odbor, jer je upravo ovaj odbor koji donosi odluku o budžetu koji usvajamo, a koji se tiče sredstava koje Skupština ima za svoje aktivnosti. To nikako ne znači da mi nesavesno koristimo novac koji nam je opredeljen za putovanja, nego je ovo samo ograničenje što se tiče grupa prijateljstva do kraja godine. Upravo iz razloga da stalne delegacije ne bi bile na ovaj način ugrožene, mi smo morali jednostavno da donesemo ovakvu odluku. Tako da vas molim da podržite ovaj zaključak odbora i da donesemo odluku kojom će se do kraja ove godine ograničiti svaka aktivnost vezana za grupu prijateljstva koja je finansirana od strane našeg parlamenta. Eto, toliko, hvala. Zahvaljujem se, gospođo Ljubičić. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i predlažem da donesemo odluku o ograničavanju razmene poseta poslaničkih grupa prijateljstva u tekstu koji je pred vama. Molim vas da se jednim glasanjem izjasnimo. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili odluku. Druga tačka dnevnog reda, dopis generalnog sekretara o isteku roka na koji je vršilac dužnosti pomoćnika generalnog sekretara Narodne skupštine i rukovodila sektora za opšte poslove postavljen. Druga i treća tačka dnevnog reda su tematski povezane, radi se o kadrovskim rešenjima, jer naš odbor na osnovu poslovnika donosi rešenje o postavljenju državnih službenika na položaj. Radi efikasnijeg rada možemo, ukoliko se slažete, da obavimo zajedničku raspravu po obe tačke, znači i druga i treća tačka. Podsjetit ću vas da smo na 32. sednici na predlog generalnog sekretara postavili Svetlanu Jovanović za VD pomoćnika generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opšte poslove na period od 6 meseci. Generalni sekretar, gospođa Ljubičić, nas je obavestila da navedeni rok ističe 21. maja 2015. godine, te je potrebno da iz formalno-pravnih razloga konstatujem da imenovanoj prestaje status VD pomoćnika. Takođe nam je generalni sekretar uputila predlog za postavljenje imenovane na položaj pomoćnika, pošto je sproveden javni konkurs za popunu, molim vas, jedno malo vode, molim vas, javni konkurs za popunu tog radnog mesta. S tim u vezi bih zamolio gospođu Ljubičić da nam detaljnije obrazloži predlog za postavljenje. Gospođu Ljubičić, izvolite. Pa evo, ja bih samo napravila malu retrospektivu. Naime, u decembru mesecu 2014. godine moj pomoćnik na čelu sektora za opšte poslove, gospođa Mirjana Nedeljković, je postavljena od strane Vlade Srbije za pomoćnika ministra unutrašnjih poslova i na taj način sam ja ostala bez pomoći u velikom sektoru. Znači, sektor za opšte poslove podrazumeva deo koji se odnosi i na ljudske resurse, na finansije, IT sektor i sve ono što je, da kažem, od vitalnog značaja za funkcionisanje parlamenta.
tako da sam odmah na VD stanje predložila dotadašnju načelnicu ljudskih resursa, gospođu Svetlanu Jovanović. Umeđu vremenu sam, poštujući sve procedure, 17. decembra 2014. godine raspisala javni konkurs za popunjavanje položaja pomoćnika generalnog sekretara. Što se tiče tog konkursa, javila su se tri kandidata, obrazovana je konkursna komisija, svi kandidati su ispunjavali uslove konkursa, međutim na razgovor su se odazvala samo dva kandidata, nakon što je potpuno ispoštovana procedura i obavljeni razgovori konkursne komisije sa oba kandidata, konkursna komisija mi je predložila da se Svetlana Jovanović, koja je do sada vršila VD dužnosti pomoćnika generalnog sekretara, odnosno rukovodioca sektora za opšte poslove, postavi na mesto pomoćnika, tako da je javni konkurs proveden, konkursna komisija je obavila razgovor, predložili su gospođu Svetlanu Jovanović, s obzirom da je ona pokazala sva potrebna znanja i sposobnosti da rukovodi ovim sektorom. Ona je već radila ovde u Skupštini Srbije, državni službenik je ovde bila, tako da ne vidim nijedan razlog da se ovo ne usvoji. Ja vas molim, znači, da date saglasnost na ovaj javni konkurs, da gospođa Svetlana Jovanović bude pomoćnik generalnog sekretara, odnosno rukovodilac sektora za opšte poslove. Zahvaljujem se generalnom sekretaru i otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja za reč, predlažem da donesemo rešenje o prestanku statusa VD pomoćnika generalnog sekretara Narodne skupštine, rukovodilac sektora za opšte poslove, za Svetlanu Jovanović. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje, zahvaljujem se, konstatujem da smo jednoglasno doneli odluku. Sada ja formalno otvaram i treću tačku dnevnog reda, to je predlog generalnog sekretara Narodne skupštine za postavljenje državnog službenika, pomoćnika generalnog sekretara, rukovodilac sektora za opšte poslove, za Svetlanu Jovanović. Predlažem da donesemo rešenje o postavljenju Svetlane Jovanović na položaj pomoćnika generalnog sekretara. Molim za glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno doneli rešenje o postavljenju. Čestitam gospođi Jovanović. Četvrta tačka dnevnog reda razno. Imali predloge i pitanja? Ne. Zaključujem sednicu i zahvaljujem se na radu.